to bre da nije Saša Timofejev? Svijet, skroz svijet, belo. Čeva. To ja znam. Bravo. Valjda je u gradu. Ma bre, ranije u gradu ide na groblju, pa po petlje u predsjedništvu, pa na Kalemegdan, pa u Sava centar, pa u Gardu. Sve ti bre Vitarović? Barektarović. Moguće ovo vreme. Nije nego u Pambak dvorani. On je To tamo. je voda otpada, ništa. Je on rođen večeras kod ovdje. Je podloga sviđa, nego se sve ne. Da. Šta čekaš, pa ne sjećaš? Bravo! Bravo, Rakot! Koji sad tad dao sada? Ajmo, Orlovi! Ja ti sad gledao? Idi! Ajde! Ajde, Mare! Bravo, idi! Dobre! Nešto da glad keca, pa mora da je glad. Ovo mi je, ja volim ovo kad vidim ovako lepo i sečeno. Ja! Bravo, Mariću, bravo! Na sport kanalu kako su ovo bisekovali jebote. Kod Mahomesa, a? A? Na post povređen. Ali ono mi dame. Ajde! Bravo! Bravo! Sad ga je zamenio. Neki... Ja, njemu su otišli ligamenti, ti sad moraš to... Otišli ligamenti? Pa dislokacija, znači kad ti izađe... To sad mora da se... Nije toliko strašno što Da, i pretvorili su. Ovo što je čerpa, daj ti šta. Juri ga! Evo, akcija sunčana. Što nama nije Marija? Ja opet ti se Tu je Marija. Ajde! Bravo! Idemo! Preže! Bravo! Nije skino. Ajmo pretvaranje, Orlovi! Jao! Orlovi ste ga u fura. Idi! Bravo! Skinemo isto. Bravo! Bravo, Mariću! Možemo to drugo. Ko je drugi? Jao! Jao! I moju dvojicu, pogled! Bravo! Evo dobro na... Daj bre Fedoru bre, evo ti ga Fedor jebote! Da. Realno se šali, bravo. Mogu da se dobiju? Mogu. Kad mogu doći ujutro, rekao pol 10. Bravo! Prošlo. Ovo je bacio. Bravo! Bravo Uki! Molim. Ima frizuru. Da. Ajmo, Rako! Slušam. Mora se. Bravo! Bravo! Rekao nije, ne baš ti. Opa! Bravo! Ajmo! Dobro, to je normalno. Bravo! To nema. Ja sam patike našao 30.000 do 12. Dve patike. Te šape, to broj moj. O, jebem više.
Evo, bravo. Bravo! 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 Pričao sam. Sad ovako. Znaš da je tajna? Bravo. Bolje to nego to ono. Svakog vikenda je kupa Opa, žuteć. Ajde, Savo! Bacio. Ima sve zapisano. Dobive i to zapisano. Prvi put ga vidim da novče. Miliću, hoćeš čelit? Hoću. Da se šetaš ili ćeš da ti dobro? Jeliću, šta ti je? Milić je pametan čovjeka, nije ko ti je. Najbolja stvar što postoji. Eto vidiš, idemo sad da kupimo kapu kap. Ajmo! Aj Vuki! Bravo! Bravo! Kod mene tamo... Pošto stičac? Posle. Bravo! Da, ima kod crnog, kod zelenog. Kod zelenog je Duvan Celar. Ajmo! Evo te ga bre! To! Bravo! Ko je to? Ide kod ospod lekara. A ja mene sam jasno. A ovo je nemoguće. Ja, slatka, ja, A ovo je nemoguće. Gleda sad se liči na Austriju. Ne turniru Austriji, nije ovaj. Nije da je. Bravo, bravo, bravo! Možda Mikendorf, ne Več, ali ovo. Zovi Marka da vidi rezultat. Beli. Zovi Mareta bre. Marko! Srče naprijed, Milane. Bravo! Manić se ubada, ovo ga ne vidiš. Skidaj, skinu me. Dobro je! Znači, će biti prvenstvo ispod 11 kad završi reprezentaciju. Bravo! Bravo! On je najviše. A, nije. Ima još jedan više. Ovo je 12. Manića nećeš poći. Može kroz noge da mu se... Bravo! Da ne stane mora. Cici, Sumariću, idemo po jedan puta. Bravo. Da se javimo. Bilo da se... Bravo! Bravo, Kip! Ajde. Lepo s njim. Samo to ne reći o tebi, morat ćemo da budemo, stojimo posprojeni. Jao bre. Otišlo ljudsko puška. Natera svičamo, Maniću, vladi se. Bravo! Ovo bi ostali još počet dodaju, pa da, to ide. A može na rate. Čekova rekao. Bravo!
Ja nisam ništa, eno ga na klupi. Sastavica je baš. Dobre, do kraja. Mislim da su blokirali su Andreja, pa bi trebao bude kazna. Ajmo, opet. Da se skakuje, znači šta ćete tamo? Da se pregledam ceo govno, ceo si seo govno. Da treba opet. Dođe da te dajem. Ovo je naviku tek ovdje. Možeš ti Saša ostaviti rekao. Zanimljivo da Subotica nije svirala svoj tim. On je baš naša bio. Bravo, ajde! Bravo! Neko zadinaš, Orandija. Ajmo! Eno ti ga Uroš, bre. Dobro nije na ocu. To su sudili. O, Luki. To je teklo, vidiš to. Jedno ga to vuče naprijed. Pa Uroše je. Pazi na Anu ako zalegne. Ja sam zakasnio, sam morao da sretim drugaru. Neće čovječe, neće ga voziti. Vidim kada smo neće zboli. Si vidio? Gdje upuši ga ovo, će upuši odmah. Ni volje, ni vremena. Evo ga. Evo ga. Vidio je Ukje, brate, kad ide Ukje. Šta si radio detetu? Je gotovo? Ovo se, jeli, kako se zove ova strategija? Uteraj strategiju. Stvarno, to je... Akčan rezultat, ovo